Danas ćemo obrađivati odnos mužjaka i ženke u predbračnoj i bračnoj zajednici. Rekli smo, ovo je Kenan, ovo je Kenija. Da ti dedo nešto kaže o Keniji. Vidiš, ona je sad zgodna, elegantna, vitka, tačno nako za poželit. Evo vidiš, Kenija ti je sad vaka, ona se pazi, na dijeti je, ali čim nju jadni Kenan oženi, ona odmah udari po kolačima, po tortama, ždere, samo da nadoknadi se one godine šta se morala čuvat i postit, ne bi li se udala. Za par godina Kenan ne mere Kenije obgrlit. Dragi moj sine, došla Kenija ko trokrilni ormar. Šta iz ovoga možemo zaključiti? Možemo zaključiti, nema ženitbe bez prijeke potrebe. Ne treba ih ženiti za njihovo dobro. Jer čim ti njih oženiš, one se unerede, brate moji.